Ima da poštuješ policiju, kad policajac nešto što traži, ispoštuj zapovjed koji to on kaže, to je to. Zašto? Zašto bi to radio? Zato što je on, dano mu je tako. Tako ti traži sorry. Osobnu, izvol dat osobnu. Znači, nemoj se s njim sad pametovat. Samo mu diže živac i ono, on je sigurno ne nego ti. Gospodare. Ma nije gospodare, nego... Bože, evo osobna, šta još da, treba? Ne, a, nego moja policija... Ne, ali policija štiti sustav, izvoli to, ono štiti tu sustav postavlja. Tako da tebe legitimira na ulici. Šta ti smeta da te legitimira? Šta mi smeta da me legitimira? Smeta to što me nema razloga da legitimira. Zašto ne bi sumnjiv si mu? Eto. Pa ja mislim ono, znaš ono. A dobro, gledaj. Ako ne, tebi paše robstvo, budi rob. Kako ja misliš, rob? Rob.